Evropska nedelja je jedna od najvažnijih konferencija u Uniji za studente. Pokrenuta je 2018. godine sa ciljem organizovanja simulacija Evropskog parlamenta u Briselu. Cilj simulacije je međusobno upoznavanje studenata iz cele Evrope, a koliko to može da bude značajno za njih, čućemo od predstavnice Srbije na Evropskoj nedelji, Ines Savuljić. Ines, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla i pre svega hvala vam što ste me pozvali u gostovanje kod vas u programu. Nama je drago što predstavljate našu zemlju na ovoj konferenciji. 31 učesnik ove godine, 31 zemlja, 31 predstavnik. Tako i vi predstavljate našu zemlju i kakav je značaj biti deo takve konferencije zapravo? Pre svega, zaista ovo je bila jedna velika avantura za mene, jedno jako dobro iskustvo. Pre svega, dobro je što se upoznaju studenti iz različitih delova Evrope i mogu da razmene znanja iz politike, medija, prava, i samim tim studenti, da kažem, stiču neku širinu u svom obrazovanju i naravno dobijaju prilike da se dalje plasiraju na druge konferencije i samim tim dobijaju različite prilike da učestvuju i na drugim konferencijama kao i upisivanju master programa iz oblasti koje ih zanima. Takođe, ono što je značajno jeste da se studenti upoznavaju sa funkcionisanjem Evropskog parlamenta kao i samih institucija Evropske unije, što je izuzetno značajno s obzirom da je Srbija na putu ka evropskim integracijama. Da, koliko vama lično znači ovo učešće u Evropskoj nedelji za razvitak vaše sobstvene karijere? Jako mi znači izuzetno, zato što samim tim ja isto takođe sam pohađala predmet pravo Evropske unije. Međutim, to je sve bilo sve teorijski i nisam mogla da se upoznam sa funkcionisanjem samih institucija Evropske unije, tako da mi ova Evropska nedelja zaista pomogla u tome da u stvari vidim kako to izgleda u praksi, kako funkcioniše Evropski parlament i kako to funkcioniše pravo Evropske unije. Da li se očekivanja razlikuju od realnosti? To mi je sad palo na pamet da vas pitam, taj Brisel, taj Evropski parlament, da li je ono nekako kako ste očekivali ili se ipak nešto razlikuje? Pa, razlikuje se ipak, zato što mi u teoriji generalno učimo onako kako to treba da funkcioniše. A da li je to tako u Briselu? U praksi baš i nije tako, postoje tu isto neka odstupanja. Tako da ono što i mi, što se kod nas predstavlja, nije baš tako. Dobro, nije savršeno ni u Evropi. Nigde nije savršeno, naravno, tako je. Ali opet kažem, ipak je to neki nivo i drugačije je kad vi vidite kako žive ipak ljudi u Evropskoj uniji, kako se studenti tamo školuju. I takođe ono što je jako značajno jeste da sam se upoznala sa njihovim načinom studiranja koji su potpunosti razlikuje od našeg. Baš upravo zbog toga što se kod njih razvija taj neki timski rad i taj neki koncept da se više radi na esejima nego da ispitima. Tako da isto je jako interesantno. Da, jer bismo i mi trebali da radimo na tome kakva su vam iskustva, kako vam se čini taj način. Pa mislim da je taj način mnogo bolji, jer studenti rade u timu i samim tim mogu da razmenjuju različita iskustva i možda i da proširuju svoje znanje. Tako da mislim da je njihov koncept studiranja mnogo bolje nego naš. Dragan je spomenuo 31 učesnik, dakle veliki broj studenta iz čitave Evrope. Ove godine online, ili tako? Kako je to sve funkcionisalo? Nažalost, bilo je u online formatu, iako je bilo planirano da se putuje u Briselu, da se posete institucije Evropske unije, međutim, zbog epidemiologa situacije, nažalost, to je bilo drugačije organizovano, odnosno putem online, putem Zoom aplikacije. Bilo je odlično. 7 dana je trajala sama konferencija, razgovaralo se na različite teme. Pre svega, ove godine najznačajnija tema je bilo da se napravi razlika između dezinformacije i lažnih vesti, odnosno na koji način to građani mogu u okviru Evropske unije da se zaštite od dezinformacija i naravno da se zaštite od dezinformacije i lažnih vesti koji se plasiraju u medijima. Tako da smo mi radili na tom nekom akcijnom planu. Ja sam bila deo stranke Evropski konzervativci i reformisti sa kolegama iz Rumunije i Ukrajine, tako da smo tokom 7 dana radili na tom nekom našem akcijnom planu kako bismo mi poboljšali u stvari neke, da kažem, institucije u Evropskoj uniji i funkcionisanje samog Evropskog parlamenta. Koliko se stavaju po tom pitanju razlikuju, na primjer, u istočnoj i zapadnoj Evropi, po pitanju informacija, dezinformacija, ili da li su studenti, pošto su sličnih godina, studiraju, uče, da li imaju jednake poglede na te teme ili se ipak razlikuju od zemlje do zemlje?
Pa s obzirom da smo bili podeljeni u različite stranke, kažem ja sam bila deo evropskih konzervativaca i reformista, mi smo imali različite stavove. E sad, naš stav je bio da se treba raditi na akcionom planu za pokretanje nove demokratije, odnosno da se zakonskim nekim, da kažem, okvirom uobliči kako bi to u stvari trebalo zaštititi građane u stvari od dezinformacije, lažnih vesti, iako su studenti iz Istočne Evrope bili poprilično po tom stavu kada smo razgovarali van, da kažem, u nekog pripadnosti neke stranke u okviru te simulacije, oni su više bili za to da se to više mora smanjiti s obzirom da su dezinformacije, lažne vesti više zastupljenije u istočnom delu Evrope nego u zapadnom. Da, pa sad imamo i društvene mreže, prosto je skoro i neverovatno sprečiti protok neke lažne informacije kad je sve tako dostupno. Glavni cilj konferencije je da se podigne sve studente u Evropskoj uniji. Kakva je trenutna situacija među studentima po tom pitanju? Koliko su upoznati sa radom parlamenta? Pa u principu, više su studenti društvenih nauka upućeni u rad samog Evropskog parlamenta i institucija Evropske unije. S obzirom, kažem, da se polaže taj predmet pravo Evropske unije na određenim pravnim fakultetima, najviše su studenti, kažem, pravnih fakulteta političkih nauka. Najčešće iako, tako. Kažem, ima i studenta sa prirodnih nauka koji su isto upoznati sa radom, s obzirom da nastavljaju svoje master studije, doktorske studije u inostranstvu i moraju biti upoznati sa radom, ali generalno studenti nekada imaju i predrasude prema samo Evropskoj uniji, međutim, kada dođe do tog nekog pokretanja Erasmus programa, razmena, mobilnosti, različitih konferencija, mislim da se stav studenata menja, jer samim tim vidite kako to funkcioniše u praksi. Iako sam i ja možda imala neke predrasude pre nego što sam učestvovala na ovoj konferenciji, mogu da kažem da su sad u potpunosti razbijene. To je dobro svima sigurno da čuju. Ova konferencija je pokrenuta 2018. godine. Koliko se ona promenila za ove tri godine? Ok, sigurno je korona uticala na to da bude i drugačije nego što je trebalo, ali da li ima nekih promjena u odnosu na organizaciju 2018. i evo danas? S obzirom da smo na samom početku konferencije razgovarali sa samim organizatorima, baš su nam naglasili da se od 2018. do danas razlikuje u tome što se proširila konferencija da mogu da učestvuju studenti koji ne pripadaju zemljama koje su u Evropskoj uniji. Dakle, bilo je strogo za Evropsku uniju. Tako je, bilo je strogo za Evropsku uniju, što je značajan napredak. I ono što se isto, kažem, eto razlikuje, napomenuli ste sad koronu, daleko je bilo bolji koncept ranije u odnosu na ovu godinu, upravo zbog toga što su se institucije Evropske unije upoznavale uživo, a ne u online formatu. Ali nadajmo se da ćemo sljedeće godine i to popraviti, da će se moći, kažem, i putovati. Da ćemo i mi studenti koji smo učestvovali, baš smo u razgovoru sa njima, ustanovili da ćemo možda dobiti priliku da putujemo u Brisel. To bi bilo zaista lepo. Rekli ste da biste preporučili svakom studentu da učestvuje na ovakvoj konferenciji, da to može biti značajno za razvoj karijere i nastavka studiranja, a kako da dođe do toga, odnosno kako dolazi do prijava, kako načiniti prvi korak, recimo, tako da kažem. Trebaju da zaprate stranicu na Facebook stranicu i na Instagramu European Week i u decembru konkurs uvek se objavljuje. Studenti mogu da budu slobodni da pošalju svoj CV, da naglase svoje interesovanja, naravno da navedu sve svoje reference koje imaju i pošalju CV i da sačekaju mail i verovatno ako su dovoljno kvalifikovani, koji imaju dovoljno referenci, ne sumnjam uopšte da će biti primljeni. A naravno ako su primljeni, u svakom slučaju smatram da će ovo biti zaista jedno dobro iskustvo. A i pored toga, ako kažem to nije u pitanju European Week, smatram da studenti trebaju da prate sve evropske konferencije ili bilo da je to na evropskom nivou ili svetskom. Ima mnogo konferencija značajnih. Tako je, ima mnogo konferencija. Zaista imaju različitih međunarodnih takmičenja, debata, bez obzira da li se radi o parlamentarnim simulacijama ili se radi, da kažemo, o nekim simulacijama suđenja za studente pravnog fakulteta. Ali, kažem, mislim da su ipak konferencije u tom nekom smislu bolje, jer se više razgovara na različite teme. Znači, nije striktno određena jedna tema, već ima više tema na koje studenti mogu da razgovaraju i smatram da svaki student zaista treba da poseti jednu ovakvu konferenciju kako bi imao to i u svom CV-u i da kažem da bi prošao to neko iskustvo u razgovoru sa drugim studentima iz različitih zemalja. Da, razmena. Da iskoristi studiranje na najbolji način. Tako je, da se iskoriste sve prilike tokom studiranja i naravno i Erasmus programi i razmene i mobilnosti. Mislim da je to zaista za studente jedna odlična prilika. To mogu već brucoši da pokrenu za sebe, da se potrude da krenu na tako nešto ili tek od druge, treće godine ili kasnije? Pa ja bih savjetovala, to kažem, neki moj lični savjet jeste da negde od druge godine svi studenti trebaju da se, da kažem, pokrenu u tom nekom smislu. Jer u prvoj godini smo mi još uvek znamo šta nas toliko zanima, upoznajemo se sa radom fakulteta, a mislim da je druga godina već idealna i za različite programe i razmene i same te konferencije.
u odnosu na to da kažemo da studenti moraju da poznaju jezik, tako da bez obzira da li se radi o engleskom jeziku, pošto je većina konferencija na engleskom, ima ih i na nemačkom jeziku, ali kažem, mislim da je druga godina idealna da se već studenti aktiviraju na tom polju. Kad su malo stabilniji da i kad dolekli upoznaju sebe. Što se tiče konkretno ove konferencije, zapravo je ona namenjena svim studentima, dakle nije usko određeni fakultet, vi ste pravni fakultet, ali s obzirom se radi o parlamentu, pa sam to nekako povezala, ali zapravo je za sve studente. Tako je, za sve studente, kažem, imali smo kolege koji čak studiraju i fiziku i matematiku, iako je većinski su bile društvene nauke, čak najviše je bio fakultet političkih nauka zastupljen na ovoj konferenciji, ali svi studenti mogu da učestvuju. Svi su dobrodošli. Tako je, svi su dobrodošli. I vi ste dobrodošli kod nas uvek i hvala vam što ste sada bili i verujem da nas onako verodostojno predstavljate. Hvala vam puno. U Evropskom parlamentu. Hvala vam puno. Hvala vam na gostovanju.